3, 2, Spremite se za ludilo! akcija. Nemoj to ne. Tebe sam se preznojio. Ova ekipa nije baš najnormalnija. I ovo je neki verovatno nervni slom. Prva reč. Merkur? Mesec? Mesec. Oh, da! Ti moraš da znaš da pucaš. Neverovatno, meni Biedermajer u rukama. I što ste me zvali? Ja ću da se potrudim maksimalno. Ne zanima me Jason Derulo, ova pesma je naša. Mora da se zategne, mora oštro.